Preciznost i studioznost reči su kojima Zvonimir Kostić-Palanski opisuje poljsku umetnicu Karinu Kopčinsku-Janiševsku. Za 55 grafika malog formata Palanski kaže da kao da su došli iz bajke ili snova. Verovatno ste i vi, kao i ja, kao i svi, sanjali neke snove, pa ste ih onda zaboravili i imali ste želju da se vratite, da ih dosanjate. E sad, ako niste, i verovatno niste to uspeli, evo prilike da uđete u snove Karine Kopčinske ili da uđete u svoje snove i da vidite ono što ste propustili. Zaista jedna prekrasna izložba. Bogata i maštovita grafička priča pripada i sjajnom crtaču, dodaje profesor Miodrag Anđelković. Ja pre svega nju doživljavam kao odličnog crtača, a malo pa sam očekio da moj kolega Palanski kaže i briljantnog štampara, jer to je u našem poslu takođe važno. Jer napraviti dobar otisak je jednako kao i prosto nacrtati ga. Znači, Knjaževac ima, Knjaževac koji inače ja izuzetno volim, ima veliku sreću da kao jedan od retkih gradova u Srbiji može da vidi jedan reprezentativni bakropis. Nakon poljske umetnice u galeriju muzeja stižu radovi japanske grafičarke Kio Wada, a saradnju sa Zvonimirom Kostićem Palanskim muzej će nastaviti organizacijom svetske izložbe Heil Kunst. 145 umetnika iz 32-3 zemlje, to bi moglo da se nađe ovde, iako je mali prostor, ali ćemo to sabiti. Važno je da se oseti snaga poruke, jer je poruka bila Heil Kunst, živela umetnost umesto Heil Hitler. Reč je dakle o tome da je mnogo umetnika u njegovom periodu stradalo. Grafike Karine Kopčinske-Janiševske publika u Knjaževcu moći će da pogleda do 3. jula.